Pozdrav YouTuberi, u današnjem tutorialu ću vam pokazati kako da povratite davno izbrisane fajlove, nebitno da li je to muzika, audio, video, da li su to projekti neki, znači bilo koji fajl možete da povratite bilo kada da ste ga izbrisali. Program koji vam je potreban zove se Pandora Recovery, download link ću staviti u descriptionu ovog klipa, idete next kad ga skinete, znači to je besplatan program, nećete imati problema. Sada vam pokažem kako u stvari on radi, funkcioniše, tako. Uđemo u program i ovdje nemojte ništa da radite, to su vam neki tipovi i tako dalje. Imate ovdje glavne opcije Search i Surface Scan. Znači Surface Scan vam traži, vidite možete da izaberete šta vam traži, znači slike ili arhivirane fajlove ili tako dalje. Najbolje da stavite All Supported Files pa tražite, to je Types pa tražite sve živo, da biste bili sigurni da nešto niste zaboravili. Ali ja ću vam pokazati ovdje na ovaj moj način najjednostavniji. Je Search, znači tu je Search najjednostavnije, jednostavno imate sve opcije i što je bitno je da imate neku informaciju ako tražite neki fajl. Obično ako znate šta tražite da ćete znati ime znači toga, ali program menja ime fajla, tako da nemojte da tražite po imenu, najbolje bi bilo tražiti ili po veličini, znači veličinu ako se sećate koje je, ili što je najbolje, znači najbolje je kada je creatovan taj file, znači creatovan ili modifikovan, to vam je najbolje da tražite. Znači, ako ste izbrisali neki file 2010. godine u novembru, neki film ili bilo šta, nešto što hoćete sad da vidite, jednostavno nađete ovdje kada ste ga izbrisali, tražite ovdje po ovim hard drive-ovima gde je to bilo, znači to je najvažnije da imate neku informaciju. Sad ću vam pokažem kako to radi. Meni je ovaj program zaista mnogo pomogao, na kraju ću vam reći zašto. Evo sad imam ovdje jednu sliku, znači to je jedna majica, reklama ovdje, malo je na tutorialu da se reklamiramo. Sad ćemo to izbrisati, ali ću ga prvo prebaciti ovdje u H, neću ovako nego ću desni pa da ga prebacim move here, znači prebacit ću ga tu, znači to je reklama 2300 kB. Znači idemo delete znači iz H, yes, idemo ovdje recycle bin, empty, yes. I znači sada je nemoguće povratiti taj file, jel tako? Pa nije tako, zašto? Zato što imamo ovaj program, jel tako? I sad idemo search drive koji ćemo searchovati filmovi i naši filmovi, to je H drive. I idemo ovdje, kako sam malo rekao, kada je creatovan, znači idemo od februara 21. do februara 23. Recimo da imamo to između, sada je 22. znači tako između da tražimo za svaki slučaj. I sad imamo search jednostavno i sad on traži, ide on to polako i vidimo dva fajla da je pronašao. Evo ga 2,3 megabita, to je 2300 kB i ovo je od malo pre što sam testirao da li ovo može da radi u stvari. I sad idemo ovdje desni taster, znači na taj koji hoćemo da povratimo. Inače ako vam ovako izađu fajlovi a vi ne znate koji su, znači ako tražite tamo nešto što se desilo pre 2-3 mjeseca, uzmite sve, selektujete, idete desni pa znači recover, pa onda gledajte šta je to znači izašlo. Ovako ja već kad znam, bolje da idem samo na jedan ovdje. Znači idem desni pa recover now, idemo na desktop, možete da napravite neki folder pa da tamo sve ubacite, eksportujete kako bih rekao, idemo recovering now, idemo ovdje close i sada vidimo šta smo to vratili. Vidite on nam je promenio ime, sada to nije više reklama, to je DH18, ali kada uđemo u file vidimo da je to ista slika, znači on nam je povratio 100% sliku. Znači vidite izbrisali smo file, nebitno je, znači sada sam pokazao šta se desilo pre 5 minuta, ali nebitno je kompjuteru to nebitno kada je, da li je 5 minuta ili 2 godine, njemu je to isto. Znači možete da vratite slike koje ste izbrisali, videoklipove, ali znajte da nije ni ovo savršeno, znači to su ipak programi, mnogo informacija, puno zavrzlama, tako da nećete uvek biti uspešni. Mada, šta sam htio da vam kažem, zašto je meni ovaj program toliko dobar, zato što sam povratio projekat koji bi mi trebalo da radim barem 2 dana, to jest recimo ovako uđem na YouTube i sad da ne dužim puno, imam u video menadžeru recimo ovdje ovaj klip o zgibovima i sad u tom klipu, evo ga klip o zgibovima, u tom klipu o zgibovima imam neki intro na početku i sad ja taj intro sam izbrisao, ali sad da ne bi pravio intro ponovo ja sam tražio, znači video sam ovdje kog datuma sam izbacio klip
13. januara, tako da sam znao otprilike da je 13. januara sačuvan taj projekat. I onda sam išao i tražio sam 13. znači od 7. recimo januara do 13. januara. I onda sam išao search tamo gde sam znao da sam sačuvao sve projekte. I tu sam išao search i on mi izbacio onaj projekat koji sam izbrisao, znači tada 13. januara. Njega sam sada ubacio u After Effects i on radi, znači ne moram ponovo da pravim intro koji bi mi oduzeo sigurno 2 dana. Znači mnogo može da pomogne ovaj program, koristite ga za sve živo i pazite se zato što nikada niste sigurni. Recimo ako izbrišete neki fajl, imate sestru, brata da vam ne vidi nešto ili tako dalje, ko zna šta sve radite, privatnost je najvažnija, ali izbrišete tako neki fajl, neki video ili nešto ko zna šta ste sve radili, ne daj Bože ubistvo, ili tako? Ali, znači to izbrišete i sad mislite da ste sigurni, ali niste sigurni. Uvek se s ovim programom može povratiti sve to što ste vi napravili i izbrisali. Jedino sigurno rešenje je da polomite hard disk ili da ga upalite ili tako nešto. Inače ovako, vidite, sve je moguće. Hvala što ste gledali tutorial o tome kako vratiti davno izbrisane fajlove. Nadam se da ste nešto i naučili.